veče, poštovani gledaoci. Pred Natašom Vignjević i Urošem Grumićem večeras je novi izazov, odnosno prvi put učestvovanje u TV slagalici. Nataša nam dolazi iz jednog mesta u Vojvodini, čije ime Elemir. Dobro večer, Nataša. Dobro večer. Mašinski tehničar po struci, mama jedne studentkinje i jednog budućeg studenta. Tako je. Ima li vremena za bilo šta drugo sa tolikim obavezama? Pa ne baš mnogo. Nekada ranije bio zanimljiv sport. Da, u osnovnoj školi gimnastika i atletika kasnije. Divni sportovi, dobro. Pretpostavljam da sad ima vremena bar da se baci oko na neke takmičenje, bar tako, da. Dobro. Mnogo uspeha večeras, budući da ste prvi put ovde, kao i vaš protivnik. Uroš dolazi iz Beograda, on je ekonomista po struci, vi se i bavite sportom, onako rekreativno da, pa da, da ide do reče, da ide adrenalin, da u beskonačnom. Da. Mislim na rafting. Tako. Baš me zanima kakvo je vaše iskustvo. Vidite, ja ne mogu ništa vam kažem dok ne probate. Ali tako? Tako da vam preporučujem. Ako imam strah, šta da radim? Ne znam. Da ga savladam, jel da? Suočite se strah. Dakle, Tara, rafting, kad je najbezbednije? Možda neki avgust? Najbezbednije je možda avgust, kada je reka mirna. A ako baš onako želite adrenalinski neki šok, onda preporučujem kraj maja, eventualno početak juna. Pa ko preživi neka priča. Pa tako, tako. Dobro, hvala, hvala na preporukama. Uroše, i vama želim mnogo uspeha, budući da ste i vi prvi put ovde, da bude mnogo poena na obe strane, pa da vidimo kako će proteći ovaj vaš prvi susret. Krećemo naravno od naše slagalice. Prvo slovo će odabrati Nataša, da vidimo, Nataša. Stop. Su. Stop. Stop. Se o. Stop. Stop. Zelje. Stop. Stop. Ata. Stop. Stop. Onja. Stop. Pana. Stop. Stop. Ud. Vreme. Nataša, koji je broj slova u prvoj reči? Samo šest. Kod vas, Uroše, koliko je? Isto šest. Isto šest. Čujemo kako glasite šestoslovne reči. Dopuna. Vaše? Ponuda. Dopuna, ponuda. Prihvatamo Natašinu reč. Naša je pouzdanost i sadrži 10 slova. Dobro. Ima poena na kraju prvog dela ove igre. Biće ih i na kraju drugog. Počinjete vi, Uroše, od odabira slova. Slova su? Stop. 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 TS. Stop. Stop. IF. Stop. Stop. Oša. Stop. Stop. Uh. Stop. Stop. Ek. Stop. Rv. Vreme. Da li je više od šest slova u drugoj reči, Uroš? Ne, pet. Pet? Kod vas, Nataša? Osam. Izvolite. Rešivost. Vaše? Oštri. Da vidimo koju ćemo reč prihvatiti. Rešivost, naša je višestruko i sadrži 10 slova. Igra koju sada počinjemo je igra Moj broj. Nataša, znate šta vam je činiti? Najpred odaberete broj. Izvolite. Stop. Stop.
Stop. 923, koristit ćete brojeve 19, 76, 10, 25. Vreme. Da li ste došli do ovog broja, Nataša? Ne, 919. A vi, Uroše? Isto. Dobro, Nataša je u prednosti, pa ćemo zato sada slušati njen postupak. Ovako, otvorena zagrada, 7 minus 1, zatvorena zagrada, puta 6, puta 25, plus 10, plus 9. Dobro je. To je dobar postupak za broj koji ste prijavili i to vam je donelo novih 10 poena. A evo postupka za broj 924, dakle ni kompjuter nije došao do vašeg odebranog broja. Otvorene dve zagrade, 10 plus 7, zatvorena prva zagrada, puta 9 plus 1, zatvorena druga zagrada, puta 6. Dobro. Uroš, izvolite da vidimo vaš broj. Stop, stop, stop. 294. Stop, stop. Evo i ostalih brojeva, 5, 9, 5, 5. 20, 50, vreme. Nema više vremena. Uroše, broj koji upisujemo je... 295. U vaše polje, Nataša? Takođe. Uroš, izvolite vi. Otvorena zagrada, 50 plus 5, zatvorena zagrada, puta 5, plus 20. Odlično, evo i prvih poena. A evo i postupka za broj 294. Otvorena zagrada, 20 plus 5 podeljeno sa 5, zatvorena zagrada, puta u drugoj zagradi, 9 plus 5. I sada su poeni na obe strane, to je svakako bolja pozicija za početak naredne igre, a to je igra korak po korak. Može da bude televizijska mreža. Šta dalje. Kažete? Nadiš? Dalje, ne znam. A vi, Uroše? Dalje. Može da bude zelene boje. Nataša, vi ste na potezu. Kažete dalje, a vi, Uroše? Dalje. Dobro, evo trećeg. Može ići uz slovo S? Hoćete li pokušati sada? Neću. Ne, još uvek, Uroše, vi? Ništa, ništa. Ni vi, dobro. Prva je polovina imena Srpske planine. Dalje. Uroše, šta kažete? Dalje. Kao skraćenica se viđa i na Twitteru. Nataša? Nemam ideju. Dalje. Dobro, da vidimo pretposlednji. Isturen je deo kopna u moru ili jezeru? Rt.
Rt, tako je, i ovo je poslednji korak. U Južnoj Africi ide uz dobru nadu. Evo zašto Rt. RT je današnji zvanični naziv televizijske mreže koja se nekad zvala Russia Today. To se naravno odnosi na prvi korak. Zeleni rt u Senegalu, po kom je nazvana država Zelenoradska ostrva. RTS, to je naša kuća, to je Radio Televizije Srbije i to se odnosi na treći korak. Rtan je ta naša planina. Skraćenica RT na mreži Twitter znači retweet i Rt dobre nade, nadomak Cape Towna. Dobro, fino. 7 poena je tu, svaki je bitan, to znamo. Da ih bude puno sa vaše strane, Uroše, to da poželim. A evo kako počinjemo vaš deo igre. To je bio Slobodan Selenić. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Dobro. To je bio i Slobodan Jovanović. Dalje. Nataša? Dalje, dalje. Reč je od 5 slova. Lekar. Ne. Dalje. Četvrti glasi. Može ići uz prefiks pro. Dekan. Dekan, tako je. Da vidimo kako glase preostala tri koraka. To je takođe ime visoravni u Indiji. Njegov izbor potvrđuje rektor. To je nosilac titule starešine fakulteta. Pisac Slobodan Selenić bio je dekan fakulteta dramskih umetnosti, dok je Slobodan Jovanović bio dekan pravnog fakulteta. Prodekan je, jel kad dodamo ovaj prefiks pro, dekan je prostrana visoravan koja obuhvata dobar deo zapadne i južne Indije. 17 poena, odlično. Razlika je sada znatno smanjena. Da vidimo što će skočko doneti našim takmičarima. Prva kombinacija, Nataša, je... Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko, tri pika. Tri simbola od kojih su dva na tačnim mestima. Herc, skočko, pik, pik. Tri pogođena. Karo, skočko, pik, pik. To je to, odlično. Fino, novih 15 poena je tu. Uroš sada počinje svoj deo igre i njegova prva kombinacija glasi ovako. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Četiri skočka. Treće glasi. Pik, pik, tref, pik. Dva pogođena. Pik, herc, tref, herc. Tri pogođena. Pik, karo, tref, herc. To je to, fino. Za vas novih 10 poena. Sada su na redu naše spojnice i prvi zadatak se odnosi na sport, na ono što vi volite. A evo šta se nalazi pred vama, Nataša. Odbojkaši koji su 2000. godine u Sidneju osvojili zlatnu medalju. Tu su njihove imena i prezimena. Mi očekujemo tačan spoj. Nikola je Vladimir? Grbić. Vladimir? Vujević. Slobodan? Vujević. Đula? Meštar. Ivan? Miljković. Vasa? Mić. Goran? Vujević. Andrija. Gerić. Igor. Vušurović. I Veljko. Petković. Dobro, fino. Dva ste prepustili Urošu. Vladimir. Batez. I Slobodan. Kovač. To je to, odlično. Dobro, evo kako glasi vaš zadatak, odnosno u kojoj nas oblast vodi u geografiju, a potrebno je da povežete geografske pojmove na slovo nj s onim što oni predstavljaju. New Delhi je? Glavni grad Indije. Newfoundland i Labrador? Kanadska pokrajina. Njeguši? Selo na planini Lovćen. Newcastle na Tajnu? Grad u Engleskoj. Nirić Haza? Kratersko jezero u Kamerunu. Njivice. Naselje u Boki Kotorskoj. Njos. Kratersko jezero u Kamerunu. New Jersey. Savezna država SAD. Njemen. Jezero Malawi. I Njasa. Jezero Malawi. Dobro, evo, dva za vas, Nataša. Nireć Haza.
Grad u Mađarskoj. I Njemen. Reka na Baltiku. To je to. Idemo dalje. Mala razlika u poenima i to na početku igre ko zna, zna. Ovako glasi prvo pitanje. Kako se jednom rečju naziva proces razmene materije u organizmu, čiji su segmenti katabolizam i anabolizam? Nataša, to je? Metabolizam. Tako je. Da vidimo drugo pitanje. Amu Darija i Sir Darija su velike reke u središnjem delu kog kontinenta? U pitanju je Azija. Otvaramo treće. Koja glumica je 2021. godine dobila svog trećeg Oscara za glavnu žensku ulogu, zahvaljujući filmu Zemlja nomada? Ona je Frances McDormand. Evo četvrtog. Koja reč francuskog porekla na slovo G označava plaćenu ženu koju vaspitava i uči decu u kući bogatije porodice? Izvolite, Uroše, vi. Guvernanta. Odlično. Da vidimo peto. Geoid je, prema matematičaru Gaussu, precizni naziv za geometrijski oblik kog nebeskog tela? Nataša, to je? Verovatno Zemlja. Tako je, to je planeta Zemlja. Da vidimo naredno. Taksin Šinavatra ima crnogorski pasoš, njegova sestra Jinglak srpski, a oboje su bili premijeri koje azijske države? Nataša? Izraelo. Ne, reč je o Tajlandu. Da vidimo naredno. Kako se naziva fotografija koja pod odgovarajućim osvetljenjem daje trodimenzionalnu sliku u prevodu s grčkog ceo zapis? To je hologram. Preostale su nam tri. Koji čuveni roman američke spisateljice i abolicionistkinje Harriet Beecher Stowe ima pod naslov Život među robovima? To je Čičetomina Koliba. Pretposlednje glasi ovako. Slavni trio tri tenora činili su Italijan Luciano Pavarotti i dva operska pevača iz koje države? Uroše? Da provam Francuske. Ne, reč je o Španiji. Odatle su Placido Domingo i Jose Carreras. I da vidimo poslednje za večeras. Koji bivši srpski košarkaš, rođen 1973. godine u Zrenjaninu, je poznat pod nadivkom Beli Magic? Nataša, vi ste brži? Dejan Bodiroga. Tako je. I naravno, asocijacije na kraju uvek i tako u TV slagalici. Kako počinjete ovu igru, Nataša? A3. Fizičar. Kolona A, naučnik. Ne. Uroševi? A2. Grad. Dalje. Idemo dalje. A1. Jezero. Dalje. Novo polje. B2. Boja. Dalje. A4. Mašina. Dalje. B3. Vatra. Kolona B, žuta. Ne. B1. Divlji. Šta kažete? Dalje. V3. Otvorite polje, V3 kažete. Novine. Kolona B, kesten. Jeste. Hoćete kolonu A ili V? Ili konačno? Kolona V, štampa. Ne. Nataša? V1. Gora. List, kolona V. Tako je. Imate dve kolone. Konačno, drvo.
Konačno je drvo, tako je, odlično. Rešenje kolone A je bor, zato što postoji Borsko jezero, fizičar Niels Bohr i alatka Bohr mašina, a rešenje kolone G je jugo. Tu smo mislili na nekadašnju banku, Jugobanku. Vi ste otvorili kolone B i V, ali evo i nekih objašnjenja. Muzička grupa Divlji kesten, kestenjaste boje, izraz vaditi kestenje iz vatre, izraz naše gore list i garantni list, to se odnosi na kolonu V. Zašto drvo? Bor i kesten su vrste drveća, list je deo drveta i tu je nekadašnje preduzeće Jugo drvo. Dobro, fino. Lepo rešena ova prva. Da vidimo kako počinjete vi, Uroš, ovu drugu asocijaciju. A2. Uverenje? Dalje. Nataša? A3. Pregled? Kolona A, lekar. Lekarski. Tako je. Dalje. Novo polje? B2. Ustav? Kolona B, država? Ne. B3. Hag? Kolona B, sud. Sud, tako je. Lekar, sud. Konačno, veštak? Ne. B3. Narod? Kolona V, skupština? Nije. V1. Slava? Dalje. V2. Navika? Dalje. V4. Pravo. Dalje. Idemo dalje. G3. Fizika? Šta kažete sada, Uroše? Dalje. G4. Pretpostavka? Dalje. G2. Relativnost. Dalje. G1. Evolucija. Kolona G, teorija. Tako, imate tri kolone. Lekar, sud, teorija. Praksa, konačno. Praksa, tako je, odlično. A rešenje kolone V je običaj. Lekarska praksa, sudska praksa, praksa i običaj mogu da budu sinonimi, teorija i praksa se često nalaze zajedno u sintagmi kao suprotstavljeni pojmovi. Nataša Vignjević je pobedila večeras. Pogledajte, ona je osvojila 136 poena, dok je Uroš Grumić sakupio 66 poena. Čestitam, Nataša, fino znanje. U svakoj igri je bilo poena, ali da ste bili opušteni, bilo bi više. Ja sam prosto ubeđena da je tako. Sigurna sam da je tako. Da. Jeste uspeli bar pred kraj nekako da savladate malo tu? Nisam joj ni ime rekla, vi ste već znali da mislim na tremu. Da. Dobro, hoćete skloniti sutru. Pokušati. Pa da, sad već imate iskustvo, pa će biti jednostavnije. Pokušati. Dobro, Uroše, kako vi evo sad zaključujete ovu partiju? Kako ćete utiske poneti? Pre svega čestitao bih protivnici Nataši. Sjajna borba, stvarno. Ona mi izgleda kaže da ima tremu, ne bih rekao da ona ima tremu. Ništa, nadam se da će biti bolje u sledećoj emisiji. Dobro, vidjet ćemo. Čim se da ste taktizirali nekako u pojedinim igrama, ali dobro, sve je to dozvoljeno, pa ćemo vidjeti što će biti sutra uveče kada vas očekuje novi susret Nataše i Uroše. Zato budite uz vašu TV slagalicu, poštovani gledalci, pa ćemo vidjeti ko će od njih dvoje nastaviti učešće u ovom ciklusu. Već dobro znate da je naš redovan termin prvi program Radio Televizije Srbije s početkom u 19 časova. Vidimo se tada, ja vam želim svako dobro.